čuvari tradicije još jednom pred domaćom publikom. I kao i uvek, veliko interesovanje Piroćanaca za koncert Amateri svome gradu kojim tradicionalno počinje Pirotsko kulturno leto. Pred publikom svih generacija, sve generacije pirotskih folkloraca, od najmlađih do veterana. Treći folklorni ansambl nastupa sa dve koreografije, igre Posame i igre iz Srbije. Drugi folklorni ansambl igre iz Gornjeg Visoka. Prvi folklorni ansambl igre iz Pčinje i igre iz Šopske igre i Kopačka, dok veterani nastupaju sa igrama iz Gruže. Širok spektar igara večera. Pa jeste, mi uvek gledamo da ubacimo nešto novo, tako da i ove večeri biće nešto novo. Dodaje, najmlađi folklorci predstavili su se dečijim igrama. Uz igru neizostavna i pesma, a u repertoaru hora Doma kulture neizostavna i najpoznatija tradicionalna za ovaj kraj. Tako da smo mi u orkestar Doma kulture na čelu sa Dušanom Đorđevićem i ja kao dirigent hora odlučili da ovaj koncert otvorimo kompoziciju Moj devojče Piroćanče. Negde ponosni na sve ono što imamo u našem gradu, ponosni građani ovog grada i naravno sve ono što radimo namenjeno je za gledaoce, za naše prijatelje, za sve ljubitelje muzike i ovakav neki blizak kontakt sa njima je značajan jer prosto i nama dalje daje neku energiju za dalje rad i dalje nastupe. Nastupio je i Horić. Na koncertu se predstavilo više od 200 članova ansambla Doma kulture. Ovaj koncert je i svojevrsni uvod u predstojeći Međunarodni folklorni festival u avgustu. Do tada u organizaciji Doma kulture koncerti, besplatne projekcije filmova, radionice, dečje predstave. 3., 4. i 5. jul su te dečije predstave. Trebalo bi da bude, kažem, na maloj sceni. Ukoliko bude kiša, prebacit ćemo se ovde u sali Doma kulture. 8. već imamo koncert grupe Lexington. Karte će biti od ponedeljka u prodaji. Cena u pretprodaji 800 dinara, u prodaji je 1000 dinara. 12. imamo koncert umetničkog ansambla Vinički. Posle toga ćemo imati, što se Doma kulture tiče, 10 dana možda pauzu, pa krećemo tamo negde, čini mi se, 24. jula, imamo 3 radionice za decu. To su neke cirkuske radionice, tako da će biti interesantne deci, to je za decu uzrasta od 7 do 10, 11 godina, naravno mogu da dođu i mlađa. Imat ćemo koncert Artan Lili, već je posvećeno Tomi Zdravkoviću i Silani. Imat ćemo još neke dečije predstave, imat ćemo monodramu. Pokušat ćemo stvari da organizujemo i letnji sajam knjiga, mini sajam. Osim Doma kulture, svoje programe u sklopu Pirotskog kulturnog leta realizuju i ostale ustanove kulture iz Pirota i brojna udruženja.